Audio knjige Feniks. Albert Camus, Stranac, drugi deo. Odmah posle hapšenja bio sam saslušan nekoliko puta, ali, pošto je bilo reči samo o uzimanju generalija, to nije dugo trajalo. Prvi put, u komesarijatu, izgledalo je kao da moj slučaj nikoga ne interesuje. 8 dana kasnije, islednik me je, naprotiv, posmatrao sa radoznalošću. Najpre me upita samo za ime, adresu, datum i mesto rođenja. Zatim je želeo da zna da li sam izabrao advokata. Priznadoh da nisam i postavih mu pitanje je li neophodno potrebno da ga uzmem. Zašto? Reče. Odgovorio sam da smatram svoj slučaj vrlo prostim. On se osmehnu govoreći, stvar shvatanja. Međutim, postoji zakon. Ukoliko vi ne izaberete advokata, odredit ćemo ga po službenoj dužnosti. Smatrao sam da je to vrlo podesno što se sud bavi tim sitnicama. To sam mu i rekao. On se složio sa mnom i zaključio da je zakon sve dobro predvideo. U prvo vreme nisam ga ozbiljno shvatao. Primio me je u prostoriji sa navučenim zavesama, na njegovom pisaćem stolu stajala je samo jedna svetiljka koja je osvetljavala naslonjaču koju mi ponudi da sednem, dok je on ostao u senci. Nekada sam u knjigama čitao sličan opis i sve mi se učini kao neka igra. Posle našeg razgovora, naprotiv, posmatrao sam ga i video čoveka pravilnih crta, dubokih, plavih očiju, visoka rasta, dugih, prosedih brkova i guste, skoro bele kose. Činilo mi se da je vrlo pametan i ukratko, simpatičan, uprkos nervoznom grčenju mišića na licu, koje mu je zatezalo usta. Izlazeći, hteo sam čak da se rukujemo, ali se na vreme setih da sam ubio čoveka. Sutradan me u zatvoru poseti advokat. Bio je omalen i debeljuškast, još dosta mlad, pomno doterane kose. Uprkos vrućini, ja sam bio u košulji, bio je u tamnom odelu, imao izgužvan okovratnik i neobičnu kravatu sa širokim, crnim i belim prugama. Na krevet spusti tašnu koju je nosio pod miškom, predstavi se i reče da je proučio moj predmet. Moj slučaj je bio vrlo delikatan, ali on nije sumnjao u uspeh, pod uslovom da mu se poverim. Zahvalih mu, a on mi reče, uđimo u suštinu stvari. Seo je na krevet i objasnio mi da su se raspitivali o mom ličnom životu. Znali su da mi je majka nedavno umrla u domu staraca. Posle toga vodili su istragu u Marengu. Isledni organi saznali su da sam pokazao bezosećajnost na dan majčine sahrane. Razumejte, reče moj advokat, malo mi je neprijatno da vas o tome pitam, ali to je vrlo važno i bit će jak dokaz za optužbu ako ne budem mogao ništa odgovoriti. Hteo je da mu pomognem. Upita me da li sam tog dana bio mnogo žalostan. Ovo pitanje me vrlo začudi i učini mi se da bi i meni bilo vrlo neprijatno kad bih ga nekome postavio. Ipak mu odgovorih da sam se odvikao da sam sebi postavljam pitanja i da mi je teško da mu o tome nešto kažem. Nema sumnje, voleo sam majku, ali to ništa ne znači. Sva zdrava bića poželela su, više ili manje, smrt onima koje su voleli. Vrlo uzbuđen, advokat me prekide. Tražio je od mene da mu obećam da to neću reći ni na saslušanju ni pred islednikom. Međutim, objasnih mu da sam po prirodi takav i da zbog fizičkih potreba često potiskujem svoja osjećanja. Na dan majčine sahrane bio sam vrlo umoran i spavalo mi se. Zbog toga se nisam obazirao na ono što se događa. Ono što sam mogao pouzdano da mu kažem bilo je da bih više voleo da majka nije umrla, ali moj advokat nije bio s tim zadovoljan. Rekao mi je, to nije dovoljno. Razmišljao je. Zatim me upita može li da kaže da sam toga dana vladao svojim prirodnim osjećanjima. Odgovorio sam mu, ne, jer to nije tačno. Pogledao me nekako čudno, kao da sam mu se pomalo gadio. Skoro zlurado mi reče da će upravnik i osoblje u domu u svakom slučaju biti saslušani kao svedoci i da bi mi to moglo napraviti gadnu nepriliku. Skrenuo sam mu pažnju da ova priča nema veze s mojim slučajem, ali mi on samo odgovori da se po svemu vidi da nikada nisam imao posla sa sudom. Otišao je ljutita izgleda.
Hteo sam da ga zadržim i da mu objasnim da želim njegovu simpatiju, ne da bi me bolje branio, već, ako mogu tako da kažem, običnu ljudsku simpatiju. Naročito zbog toga što sam primetio da sam ga doveo u nepriliku. Nije me shvatao i malo se na me naljutio. Bila mi je želja da ga ubedim da sam ja, kao i svi ostali, potpuno običan čovek. Ali sve to, u stvari, ne bi bilo od velike koristi i odustao sam od toga, jer me je mrzelo. Malo potom ponovo me odvedoše pred islednika. Bilo je 2 sata popodne i ovaj put je njegova kancelarija bila puna svetlosti koju je prozirna zavesa ublažavala. Bilo je vrlo toplo. Ponudi mi da sednem i učtivo mi saopšti da je moj advokat sprečen i nije mogao da dođe. Međutim, ja sam imao pravo da ne odgovaram na njegova pitanja i da sačekam da moj advokat bude prisutan. Rekoh da mogu sam da odgovaram. On pritisnu prstom dugme na stolu. Uđe jedan mlad pisar i namesti se gotovo iza mojih leđa. Obojica smo se udobno raširili u naslonjačama. Saslušavanje poče. Najpre mi reče da su me ocrtali kao čoveka ćutljiva i povučena karaktera i hteo je da zna šta ja o tome mislim. Odgovorih, to je zato što nemam nikada nešto naročito da kažem. Zato ćutim. Kao i prvi put, on se nasmeja i priznade da je to najbolji razlog i dodade, uostalom, nije važno. Zatim ućuta, pogleda me, naglo ustade i brzo mi reče, interesujete me samo vi. Nisam dobro shvatio šta je time mislio i nisam ništa odgovorio. Ima nešto, dodade, što mi u vašem delu nije jasno. Siguran sam da ćete mi pomoći da to razumem. Rekao sam da je to sve vrlo prosto. Natera me da mu opišem taj dan. Izneo sam ono što sam već ispričao, remon, plaža, kupanje, svađa, ponovo plaža, mali izvor, sunce i 5 revolverskih hitaca. Pri svakoj rečenici, govorio je, dobro, dobro. Kad sam došao do ispruženog tela, složio se rekavši, u redu. Ali meni je dosadilo da tako ponavljam istu priču i činilo mi se da nikada nisam toliko govorio. Posle kraćeg ćutanja, on ustade i reče da želi da mi pomogne, da ga interesujem i da će s Božjom pomoći učiniti nešto za mene. Ali pre toga želi da mi postavi nekoliko pitanja. Bez ikakvog uvoda, upita me da li sam voleo majku. Odgovorih, da, kao i svaki čovek, a pisar, koji je do tada ravnomerno kucao na mašini, verovatno je pogrešio dirku, jer se zbunio pa je morao da se vrati natrag. Još uvek bez ikakve logike sudija mi postavi pitanje da li sam 5 revolverskih hitaca opalio jedan za drugim. Promislio sam i potvrdio da sam najpre opalio samo jedan, a posle nekoliko sekundi još 4. Zašto ste čekali između prvog i drugog hica? Upita on. Još jednom sam video užarenu plažu i osetio kako mi sunce pali čelo, ali ovog puta ništa ne odgovorih. Za vreme tišine koja je zavladala sudija je izgledao uznemiren. Seo je, počeo da mrsi kosu, nalaktio se na pisaći sto i čudna izgleda nagnuo se malo prema meni. Zašto, zašto ste pucali na telo koje je ležalo na zemlji? I tu opet nisam znao šta da odgovorim. Sudija prođe rukama preko čela i ponovi pitanje malo izmenjenim glasom. Zašto? Treba da mi to kažete. Zašto? I dalje sam ćutao. Iznenada ustade, pođe krupnim koracima prema dnu kancelarije i otvori jednu fioku u ormanu za akta. Izvadi iz nje srebrno raspeće, kojim je vitlao idući prema meni. I potpuno izmenjenim, skoro drhtavim glasom, uzviknu, poznajete li ovoga ovde? Rekoh, da, svakako. Tada mi brzo i vatreno reče da on veruje u Boga i da je ubeđen da ni jedan čovek ne može biti toliko grešan da mu Bog ne bi oprostio, ali da bi za to trebalo da čovek svojim kajanjem postane kao dete sa dušom čistom i spremnom da sve primi. Čitavim telom nagnuo se preko stola. Mahao je raspećem skoro iznad moje glave. Da pravo kažem, teško sam pratio njegova mudrovanja, pre svega zbog toga što mi je bilo vrućina i što je u njegovoj kancelariji bilo velikih muva koje su mi sletale na lice, a najzad i zbog toga što sam ga se malo bojao. Istovremeno sam shvatao da je sve to smešno, jer, najzad, ja sam bio zločinac. On ipak nastavi. Unekoliko sam shvatio da,
Prema njegovom mišljenju, postoji samo jedna nejasna tačka u mom priznanju, činjenica da sam čekao da po drugi put opalim iz revolvera. Sve ostalo je bilo u redu, ali ovo mu nije išlo u glavu. Htedoh da mu kažem da nije u pravu što je toliko uporan, poslednja tačka nije bila toliko važna. Međutim, on me prekinu i poslednji put opomenu, uspravivši se u svojoj visini i pitajući me da li verujem u Boga. Odgovorih da ne verujem, on sede negodujući. Dobaci mi da je to nemoguće, da svi ljudi veruju u Boga, čak i oni koji se odvraćaju od njega. To je bilo njegovo uverenje i, ako bi ikada u njega posumnjao, njegov život ne bi više imao smisla. Hoćete li, uzviknu on, da mi život izgubi svaki smisao? Po mom mišljenju, to me se nije ticalo i ja sam mu to rekao. Ali on je već preko stola primicao Hrista mojim očima i bezumno vikao, ja sam hrišćanin, molim da ti ovaj ovde oprosti tvoje grehe. Kako možeš da ne veruješ u onoga koji je stradao za tebe? Primetih da me oslovljava sa ti, ali bi mi svega dosta. Vrućina je bila sve veća. Kao i uvek kad sam želeo da se otresem nekoga koga s teškom mukom slušam, pravio sam se kao da odobravam. Na moje zaprepašćenje, on je likovao, vidiš, vidiš, govorio je, zar ne, ti veruješ i ti ćeš mu se poveriti. Naravno, još jednom sam rekao da ne verujem. On se ponovo svalio na slonjaču. Izgledao je vrlo umoran. Neko vreme je ćutao, dok je mašina, koja je stalno pratila naš razgovor, završavala poslednje rečenice. Zatim me pažljivo i pomalo tužno pogleda i promrmlja, dušu tako okorelu, kao što je vaša nikada nisam video. Zločinci koji bi se našli predamnom uvek bi zaplakali pred ovom slikom bola. Htedoh da mu odgovorim da je to bilo baš zbog toga što su bili zločinci, ali pomislih da sam i ja isto što i oni. To je bila misao na koju se nisam mogao priviknuti. Tada se sudija podiže kao da je hteo da mi stavi do znanja da je saslušavanje završeno. Upita me samo, malo umorna izgleda, žalim li svoj čin. Razmislih i rekoh da osjećam više nelagodnost nego istinsko kajanje. Imao sam utisak da me nije razumeo, ali tog dana stvari nisu krenule dalje. Posle toga sam često viđao istražnog sudiju. Sada me je uvek pratio advokat. Sveli su sve na to da tačno utvrde izvesne tačke u mojim ranijim iskazima. Ili je sudija raspravljao s advokatom o iskazima svedoka. Ali, u stvari, u tim trenucima nikada se nisu bavili mnome. U svakom slučaju, malo, pomalo, ton saslušavanja se izmenio. Činilo mi se da se sudija više ne interesuje za mene i da je, u neku ruku, odredio svoj stav u mom slučaju. Nije mi više govorio o Bogu i nikada ga više nisam video tako uzbuđena kao prvog dana. Rezultat svega toga bio je da su naši razgovori postali srdačniji. Nekoliko pitanja, malo razgovora s advokatom i saslušanje je bilo gotovo. Stvar se, prema izjavi samog sudije, odvijala svojim tokom. Neki put, opet kad bi se razgovor kretao u opštim okvirima, umešali bi i mene. Počinjao sam da dišem. U tim časovima nije bio zao prema meni. Sve je bilo tako prirodno, tako dobro uređeno i tako jednostavno izvedeno da sam stekao neobičan utisak da sam član porodice. I posle 11 meseci, koliko je trajala istraga, mogu da kažem kako sam se gotovo čudio da se nikada nisam ničemu toliko radovao kao ovim retkim trenucima kad bi me sudija ispratio do vrata svoje kancelarije tapšući me po ramenu i govoreći srdačno, za danas dosta, gospodine Antihriste. Potom su me predavali u ruke žandarma. Ima stvari o kojima nikada nisam voleo da govorim. Kad sam dopao zatvora, shvatio sam već posle nekoliko dana da neću voleti da govorim o ovom delu svoga života. Kasnije nisam pridavao važnosti ovom osjećanju neprijatnosti. Prvih dana, u stvari, nisam ni bio u zatvoru, nekako neodređeno iščekivao sam da se nešto novo dogodi. Sve je počelo tek od Marijine prve i jedine posete. Onog dana kad sam primio njeno pismo, rekla mi je da joj zabranjuju da me posećuje jer mi nije žena, od tog dana, osetio sam da mi je ćelija dom i da se tu moj život zaustavio.
Na dan mog hapšenja zatvorili su me najpre u jednu sobu u kojoj je već bilo nekoliko zatvorenika, većinom Arapa. Smejali su se videvši me. Zatim su me upitali šta sam učinio. Rekoh im da sam ubio jednog Arapina i oni su zaćutali. Malo kasnije spustila se noć. Objasnili su mi kako da namestim masuru na kojoj je trebalo da spavam. Kad se uvije jedan kraj, može se napraviti valjkast jastuk. Cele noći stenice su mi milele po licu. Posle nekoliko dana izdvojili su me u samicu, gde sam spavao na drvenom ležaju. Imao sam jednu kiblu i gvozdeni umivaonik. Zatvor se nalazio sasvim visoko iznad grada i kroz mali prozor, mogao sam da vidim more. Jednog dana kad sam se uhvatio za rešetke na prozoru, ispruživši lice prema svetlosti, uđe čuvar i reče mi da imam posetu. Pomislih da je Marija i zaista je bila ona. Da bih došao do sobe za prijem poseta, pošao sam jednim dugim hodnikom, zatim stepenicama i najzad još jednim hodnikom. Uđoh u jednu vrlo veliku dvoranu osvetljenu širokim prozorom. Dvorana je bila podeljena u tri dela dvema rešetkama, koje su je po dužini presecale. Između dveju rešetaka nalazio se prostor od 8 do 10 metara, koji je delio posetioce od zatvorenika. Preko puta, mene spazili Mariju u njenoj prugastoj haljini i preplanula lica. S moje strane bilo je desetak zatvorenika, većina Arapa. Marija je bila okružena mavarkama i nalazila se između dve posetiteljke, male starice, stisnutih usana, odevene u crno, i krupne, gologlave žene, koja je govorila vrlo glasno i mlatarala rukama. Zbog rastojanja između rešetaka, posetioci i zatvorenici bili su prinuđeni da gotovo viču. Čim sam ušao, od graje koja je odjekivala između visokih, golih zidova dvorane, od oštre svetlosti koja se s neba spuštala na stakla i odbijala u dvorani, zavrte mi se u glavi. Moja ćelija bila je mnogo tiša i mračnija. Trebalo mi je nekoliko trenutaka da se prilagodim. Najzad mi je ipak pošlo za rukom da svako lice razaznam jasno i odvojeno na dnevnoj svetlosti. Primetih da jedan čuvar sedi na kraju hodnika između dve rešetke. Većina arapskih zatvorenika, kao i njihove porodice, čučali su jedni preko puta drugih. Oni nisu vikali. Uprkos graji, uspevali su da se međusobno sporazumevaju, iako su sasvim tiho govorili. Njihovo potmulo mrmljanje, koje je dolazilo odozdo, stalno je pratilo razgovore koji su se ukrštali iznad njihovih glava. Sve sam to brzo zapazio idući prema Mariji. Priljubljena uz rešetku, smešila se na silu. Učinila mi se vrlo lepa, ali nisam smeo da joj to kažem. Dakle, reče mi vrlo glasno. Tu sam, dakle, kako si, imaš li sve što želiš? Da, sve. Ućuta smo, i Marija se stalno smešila. Ona krupna žena dovikivala je nešto mome susedu, po svoj prilici svome mužu, plavom, krupnom čoveku, otvorena pogleda. Izgleda da su nastavljali već započeti razgovor. Žana nije htela da ga uzme, vikala je iz sveg glasa. Da, da, odgovarao je čovek. Rekla sam joj da ćeš ga ponovo uzeti, čim izađeš, ali ona ga nije htela uzeti. Marija, sa svoje strane, doviknu da me Remon pozdravlja i ja rekoh, hvala, ali moj glas priguši glas suseda, koji je pitao, kako mu je. Njegova žena se nasmeja i reče da se nikad nije bolje osjećao. Moj sused s leve strane, omalen mladić, nežnih ruku, ništa nije govorio. Primetio sam da stoji prema starici i da se oboje netremice gledaju. Nije bilo vremena da ih duže posmatram, jer mi Marija doviknu da nikada ne treba gubiti nadu. Rekoh, da, pogledah je i u isto vrijeme poželeh da joj stegnem ramena ispod haljine. Poželeh onu finu put i ne bi mi jasno čemu bih se nadao sem njoj. Bilo je to sigurno ono što je i sama Marija htela reći, jer se neprestano smešila. Video sam samo blesak njenih zuba i male bore oko očiju. Ona mi još jednom doviknu, izaći ćeš i venčat ćemo se. Odgovorih, misliš, ali samo da nešto kažem. Ona tada na brzinu i isto tako glasno dobaci da ću biti oslobođen i da ćemo ponovo ići na kupanje. Ona druga žena, međutim, također se drala i govorila da je ostavila kotaricu u prijavnici. Nabrajala je sve što je u nju strpala.
Sve je to trebalo proveriti, jer je sve to bilo vrlo skupo. Moj drugi sused i njegova majka stalno su se gledali. Tihi žagor Arapa nastavljao se ispod nas. Izgledalo je da svetlost s polja sve više nadire kroz prozore. Nešto sam se slabo osjećao i hteo sam da pođem. Graja mi je smetala. S druge strane, želeo sam da što više iskoristim Marijino prisustvo. Ne znam koliko je vremena prošlo. Marija mi je govorila o tome šta radi i dalje se neprestano smejala. Mrmljanje, uzvici, razgovori, sve se to slivalo u jedno. Jedino tiho ostrvce pored mene bili su onaj omalen mladić i starica koji su se samo gledali. Postepeno su odvodili Arape. Skoro svi umuknuše čim je prvi izišao. Starica se primače rešetkama i u taj tren čuvar dade znak njenom sinu. Ovaj reče, doviđenja, majko, a ona pruži ruku između dve rešetke, da bi mu lagano i što duže mahala. Ona je otišla, dok je neki čovek sa šeširom u ruci ušao i zauzeo njeno mesto. Uvedoše još jednog zatvorenika i oni su živo, ali poluglasno razgovarali, jer je u prostoriji ponovo zavladala tišina. Dođoše po mog suseda s desne strane, a njegova mu žena reče, ne spuštajući glas, kao da nije primetila da više ne treba da viče, čuvaj se i pazi. Zatim dođe red na mene. Marija mi posla poljubac. Okrenuh se još jednom preno što sam otišao. Licem prislonjenim uz rešetku i s onim istim razvučenim i grčevitim osmehom stajala je nepomično. Ubrzo posle toga mi je pisala. I upravo od tog trenutka započelo je ono o čemu nikada nisam voleo da govorim. Na svaki način, ni u čemu ne treba preterivati, i meni je to bilo lakše nego drugima. Najteže od svega bilo mi je u prvo vrijeme moga zatvora to što sam mislio kao slobodan čovjek. Zaželeo bih, na primjer, da se nađem na obali i da siđem ka moru. Kada bih zamislio kako mi prvi talas i šume ispod nogu i telo ulazi u vodu i u tome ponovo našao slobodu, osjetio bih koliko su mi zidovi tamnice tesni. Ovo je trajalo nekoliko meseci. Posle ovoga mislio sam samo kao zatvorenik. Čekao sam svakodnevnu šetnju na koju sam odlazio u dvorište ili posetu advokata. Ostalo vreme raspoređivao sam vrlo dobro. U to vreme često sam razmišljao da bih se, kad bi me primorali da živim u stablu nekog suvog drveta i da se ničim ne bavim osim da gledam nebo iznad sebe, malo, pomalo i na to navikao. Čekao bih da ptice polete ili oblaci da se sretnu, kao što sam ovdje čekao čudne kravate svog advokata, ili kao što sam u onom drugom svetu strpljivo očekivao subotu da obgrlim Marijino telo. Ali kada bih dobro razmislio, ja se nisam nalazio u suvom stablu. Bilo je nesrećnijih od mene. Tako je i moja majka mislila i često je ponavljala da se čovek, na kraju krajeva, na sve privikne. Uostalom, obično nisam išao tako daleko. Prvi meseci bili su teški. Ali upravo napor koji sam morao da uložim, pomogao mi je da ih prebrodim. Mučila me je, na primjer, želja za ženom. Bilo je to sasvim prirodno, bio sam mlad. Nikada nisam mislio baš na Mariju. Ali sam mislio toliko na ženu, na žene, na sve one koje sam poznavao ili koje sam u izvesnim prilikama voleo, tako da mi je ćelija bila puna svih tih lica i svih mojih želja. To me je, u izvesnom smislu, izbacivalo iz ravnoteže. U drugom, opet, to mi je prekraćivalo vreme. Uspeo sam, najzad, da zadobijem naklonost šefa čuvara, koji je za vreme ručka pratio kuvara. Prvi mi je on govorio o ženama. Rekao mi je da je to prva stvar na koju se svi žale. Odgovorio sam mu da sam i ja kao i oni i da smatram takav postupak nepravednim. Ali upravo zbog toga vas i stavljaju u zatvor. Kako? Zbog toga. Pa da, sloboda, to je to. Lišavaju vas slobode. Nikada nisam o tome razmišljao. Složio sam se s njim, to je istina, rekoh mu, jer u čemu bi se inače sastojala kazna. Da, vi razumete stvari, ostali ne. Međutim, oni se snalaze kako znaju. Čuvar je zatim otišao. Postavljalo se također i pitanje cigareta. Kad su me zatvorili, uzeli su mi kaiš, uzice za cipele, mašnu i sve što sam imao u džepovima, naročito cigarete. Kad sam već bio u ćeliji,
Tražio sam da mi ih vrate. Rekoše mi da je to zabranjeno. Prvih dana bilo mi je vrlo teško. To me je, možda, najviše slomilo. Sisao sam komadiće drveta koje sam kidao od dasaka kreveta. Celog dana stalno mi je bilo muka. Nisam shvatao zašto me lišivaju nečega što nikome ne šteti. Tek kasnije sam razumeo da je to sastavni deo kazne, ali tada sam se već bio odvikao od pušenja i ta kazna za mene nije više postojala. Osim ovih neprijatnosti, nisam bio suviše nesrećan. Sve se sastojalo, još jednom da kažem, u tome kako da utučem vreme. Od trenutka kad sam, najzad, postao svestan da treba živeti od uspomena, nisam se više uopšte dosađivao. Ponekad bih razmišljao o svojoj sobi i u mašti bih pošao iz jednog njenog kutka da se, brojeći sve što mi se nalazilo na putu, ponovo u njega vratim. U prvo vreme, bilo je to brzo gotovo, ali uvek kada bih to ponovio, trajalo bi nešto duže. Ovo stoga jer bi se prisećao svakog komada nameštaja i na svakom komadu svakog predmeta koji se na njemu nalazio, a na svakom predmetu svih sitnica, i među svim tim sitnicama, svih ukrasa, pukotina ili okrnjenog ruba, njihovih boja ili finoće. U isto vreme, trudio sam se da ne izgubim vezu sa svojim inventarom, da napravim potpun popis. Tako sam posle nekoliko nedelja provodio čitave sate samo u nabrajanju svega što se nalazilo u mojoj sobi. Na taj način, ukoliko sam više razmišljao, utoliko sam sve više oživljavao u sećanju nepoznate ili zaboravljene stvari. Tada sam shvatio da bi čovek koji je živeo samo jedan dan mogao bez muke da živi 100 godina u zatvoru. Imao bi dovoljno uspomena da mu nikad ne bude dosadno. To je donekle nešto vredelo. Postavljalo se isto tako pitanje sna. U prvo vreme noću sam slabo spavao, a danju nikako. Postepeno sam bolje spavao i čak sam mogao i danju da spavam. Mogu reći da sam poslednjih meseci spavao po 16 do 18 sati dnevno. Ostajalo mi je dakle 6 sati da utrošim za jelo, prirodne potrebe, uspomene i priču o Čehoslovaku. Između slamarice i dasaka kreveta našao sam neko parče starih novina, gotovo prilepljeno za tkaninu, požutelo i providno. Na njemu se pričalo o nekom događaju kome je nedostajao početak, ali koji se morao dogoditi negde u Čehoslovačkoj. Jedan čovek otputovao je iz nekog češkog sela u nameri da se obogati. Posle 25 godina vratio se sa ženom i detetom kao bogat čovek. Njegova majka i sestra držale su hotel u njegovom rodnom mestu. Da bi ih iznenadio, ostavio je ženu i dete u nekom drugom hotelu, a sam je otišao majci koja ga, kad je došao, nije prepoznala. Da bi se našalio, dođe na pomisao da kod njih najmi sobu. Pokazao im je svoj novac. Da bi ga opljačkale, majka i sestra ga ubiju noću udarcima čekića i telo bace u reku. Izjutra je došla žena i, ne znajući ništa o svemu, otkrije ko je putnik. Majka se obesi. Sestra skoči u bunar. Mora da sam ovu priču pročitao 1000 puta. S jedne strane, bila je neverovatna, s druge, prirodna. U svakom slučaju, smatrao sam da je to putnik malo i zaslužio i da se nikada ne treba šaliti. Vreme mi je prolazilo u snu, sećanjima, čitanju ove pripovetke i smenjivanju svetlosti i mraka. Čitao sam da čovek u zatvoru izgubi, najzad, svaku predstavu o vremenu. Za mene, međutim, to nije imalo mnogo značaja. Nisam shvatio koliko dani mogu biti u isto vreme dugi i kratki. Dugi, nesumnjivo, da ih čovek ispuni, ali toliko razvučeni da su se najzad slivali jedni u druge. Pri tome su gubili svoje ime. Reči juče ili sutra bile su jedine koje su za mene imale neki smisao. Kad mi jednog dana čuvar reče da se tu nalazim već 5 meseci, poverovao sam mu, ali ga nisam razumeo. Za mene je to bio stalno isti dan, koji je plavio moju ćeliju i isti teški posao koji sam nastavljao. Tog dana, po odlasku čuvara, pogledao sam se u svoju gvozdenu porciju. Činilo mi se da moj lik ostaje ozbiljan čak i onda kad sam pokušavao da mu se nasmešim. Zatresao sam ga ispred sebe. Osmehivao sam se, a on je zadržavao onaj isti strogi tužan izraz. Dan se bližio kraju, i to je bio čas o kome ne želim da govorim, čas bez imena,
u kome su se sa svih spratova zatvora dizali večernji šumovi i još više isticali u nemoj tišini. Prišao sam prozorčiću i pri posljednjoj svetlosti još jednom posmatrao svoj lik. On je bio i dalje ozbiljan, i to nije nikakvo čudo, jer sam i ja u tom trenutku bio ozbiljan. Ali u isto vrijeme i prvi put posle toliko mjeseci čuo sam jasno zvuk svoga glasa. Poznao sam glas, koji mi je već odavno odjekivao u ušima, i razumeo sam da sam za sve to vrijeme sam sa sobom razgovarao. Tada sam se setio, šta je govorila negovateljica prilikom majčine smrti. Ne, nije bilo izlaza i niko ne može da zamisli šta znače večeri u tamnicama. Mogu reći da je uglavnom jedno leto vrlo brzo smenilo drugo. Znao sam da će mi se s dolaskom prvih žega nešto neočekivano dogoditi. Moj slučaj bio je određen za posljednje zasedanje porotničkog suda, a ovo se završava u junu. Pretres je počeo kad je napolju već vladala žega. Advokat me je uveravao da neće trajati duže od 2 ili 3 dana. Sud će, uostalom, dodao je on, žuriti, jer vaša stvar nije najvažnija. O jednom od se ubistvu raspravljat će se odmah posle toga. U 7:30 izjutra dođoše po mene i zatvorenička me kola odvezoše u sud. 2 žandarma uvedoše me u jednu zamračenu prostoriju. Čekali smo sedeći kraj vrata, iza kojih su se čuli glasovi, povici, pomeranje stolice i sav onaj dar mar koji me je podsjećao na svečanosti u gradskoj četvrti kada posle koncerta uređuju dvoranu, da bi se moglo igrati. Žandarmi mi rekoše da treba sačekati sudije, a jedan od njih ponudi mi cigaretu, koju odbih. Malo zatim on me upita, da li me je strah. Odgovorih mu da nije. Šta više, u izvesnom smislu me je interesovalo da vidim neki proces. U životu mi se nikada slična prilika nije pružila, da, reče drugi žandarm, samo sve to, na kraju krajeva, zamara. Malo zatim u prostoriji odjeknu zvonce, skinuše mi lisice, otvoriše vrata i odvedoše me do optuženičke klupe. Dvorana je bila dupke puna. Sunce je, i pored zavesa, ovde, onde prodiralo, a vazduh je bio sparan. Prozori su bili zatvoreni. Seo sam, žandarmi me okružiše. Pred sobom spazih red lica. Svi su me posmatrali, bi mi jasno da su to porotnici. Ne bih, međutim, mogao da kažem u čemu su se razlikovali jedni od drugih. Imao sam samo jedan utisak, našao sam se pred nekom tramvajskom klupom i svi ovi nepoznati putnici vrebali su pridošlicu, da bi na njemu otkrili nešto smešno. Znam da je to bila glupa pomisao, jer ovdje nisu tražili ništa smešno, već zločin. Razlika, međutim, nije velika i u svakom slučaju ta mi je misao pala na um. Malo su me, također, zbunili svi ti ljudi u ovoj zatvorenoj dvorani. Ponovo sam razgledao sudnicu i nisam prepoznao ni jedno lice. Ne čudim se što u prvi mah nisam shvatio da se sav ovaj svet gura, da bi mene video. Ljudi obično nisu vodili računa o mojoj ličnosti. Trebalo je napora da shvatim da sam ja bio taj koji sam izazvao toliko uzbuđenje. Rekao sam žandarmu, koliko sveta. Ovaj mi odgovori da je to zbog novina i pokaza mi grupu koja je stajala blizu stola iza klupe za porotnike. Rekao mi je, eno ih. Upitao sam, koga? I on ponovi, novinara. Poznavao je jednog od novinara, koji ga tog trenutka ugleda i uputi se prema njemu. Bio je to postariji čovek, simpatičan i s nešto bora na licu. On se najsrdačnije rukovao sa žandarmom. Tada sam primetio da se svi ti ljudi ovdje sastaju, prijateljski obraćaju jedni drugima i razgovaraju kao u nekom klubu u kome se čovek osjeća srećnim što se našao među ljudima iz istog kruga. Objasnio sam sebi također čudno osjećanje da sam ovdje kao neki uljez, potpuno suvišan. Novinar mi se u međuvremenu obrati smešeći se. Reče mi da se nada da će se na kraju sve dobro završiti. Zahvalih mu, a on dodade, znate, vašu stvar smo malo naduvali. Leto je mrtva sezona za novine, a samo vaš slučaj i onaj o ubistvu nešto vrede. Zatim mi u grupi iz koje je došao pokaza jednog mladog čoveka koji je ličio na ugojenu lasicu, sa velikim, crno uokvirenim naočarima. Reče mi da je to specijalni dopisnik jednog parijskog lista, uostalom, on nije došao zbog vas.
ali pošto mu je zadatak da izveštava o procesu oca ubistva, zatražili su od njega da telegrafiše ujedno i o vašem slučaju. Malo je trebalo da mu se na tome zahvalim. Pomislio sam ipak da bi to bilo smešno. Srdačno mi je mahnuo rukom i ostavio nas. Čekali smo još nekoliko minuta. Okružen mnogim kolegama, odeven u advokatsku togu, moj advokat je također stigao. Otišao je do novinara i rukovao se s njima. Šalili su se, smejali, izgledali vrlo zadovoljni, sve, dok zvonce nije zazvonilo u sudnici. Tada svi zauzeše svoja mesta. Advokat mi priđe, steže mi ruku i posavetova me da što kraće odgovaram na pitanja koja mi budu postavljena, da ne preduzimam ništa na svoju ruku i da se u svemu oslonim na njega. Levo od mene čuh škripu stolice koju je neko pomerio i ugledah visokog, mršavog čoveka, odevenog u crveno, s lornjonom, koji je, nameštajući svoju togu, pažljivo sedao. Bio je to državni tužilac. Vratar najavi dolazak porote. Dva ventilatora počela su da zuje. Tri sudije, dvojica u crnom, treći u crvenom, uđoše sa dosijeima i brzim koracima se uputiše prema podijumu koji je dominirao dvoranom. Čovek u crvenom plaštu sede u fotelju u sredini, stavi kapu ispred sebe, obrisa maramicom malu ćelavu lubanju i izjavi da pretres počinje. Novinari su već držali svoja naliv pera u ruci. Svi su podjednako izgledali ravnodušni i pomalo podrugljivi. Pa ipak, jedan od njih, mnogo mlađi, obučen u sivo odelo s plavom mašnom, stavio je svoje naliv pero ispred sebe i gledao me. Na njegovom malo nepravilnom licu zapažao sam samo dva bistra oka koja su me ispitivački posmatrala ne izražavajući pritom ništa određeno. Imao sam čudnovat utisak da sam sebe posmatram. Možda baš zbog toga, a i zato što nisam poznavao običaje ovog mesta, nisam dobro shvatio sve što se kasnije događalo, izvlačenje porotnika kockom, pitanja koja je predsjednik postavljao advokatu, državnom tužiocu i poroti, svaki put bi se glave porotnika u isto vrijeme okretale prema sudskom veću. Brzo čitanje optužnice, u kojoj sam prepoznao imena mesta i lica, i zatim opet nova pitanja advokatu. Predsjednik najavi da će se najpre pristupiti prozivanju svedoka. Vratar pročita imena koja privukoše moju pažnju. Primetio sam kako se iz donedavna bezoblične publike dižu jedan po jedan i zatim nestaju kroz sporedna vrata direktor i nastojnik doma staraca, Tomas Perez, Remon, Mason, Salamano i Marija. Preplašena, ona mi neprimetno dade znak. Čudio sam se samom sebi kako ih ranije nisam spazio, kada, čuvši svoje ime, posljednji ustade Celest. Poznadoh pored njega stariju ženicu iz restorana, strogog i odlučnog držanja. Ona me je živo posmatrala. Nije bilo vremena da o tome nešto razmišljam jer je predsjednik uzeo reč. Najavio je da će početi pravi pretres i da smatra suvišnim da publici preporuči da bude mirna. On je, prema njegovim rečima, ovde da nepristrasno rukovodi pretresom jednog slučaja koji želi objektivno da razmotri. Presuda koju će izreći porota bit će pravedna, a u slučaju da dođe do bilo kakvog nereda, dvorana će biti ispražnjena. Vrućina je bivala sve veća i ja primetih kako se prisutni u dvorani hlade novinama, čija je izgužvana hartija šuštala. Predsjednik dade znak i vratar donese tri lepeze od pletene slame koje tri sudije odmah upotrebiše. Moje saslušavanje poče odmah. Predsjednik me je mirno ispitivao, šta više, kako mi se činilo, s izvesnom notom srdačnosti. Još jednom morao sam da ponovim sve generalije, pa i pored toga što me je to ozlojedilo, mislio sam da je to u suštini sasvim prirodno, jer bi to bio suviše ozbiljan prestup ako bi se sudilo jednom čoveku, umjesto drugom. Predsjednik je zatim pričao o onom što sam učinio i posle svake treće rečenice obraćao mi se sa, je li tako, svaki put, prema uputstvima advokata, ja bih odgovorio, da,
gospodine predsjedniče. To je dugo trajalo, jer je predsjednikovo pričanje bilo vrlo iscrpno. Za sve to vrijeme, novinari su pisali. Osjećao sam poglede onog najmlađeg među njima i one male žene automata. Tramvajska klupa bila je sva okrenuta prema predsjedniku. On je kašljao, listao po dosijeu i hladeći se, okretao se prema meni. Reče mi da sada treba da mi postavi nekoliko pitanja koja, na izgled, nemaju neposredne veze s mojim slučajem, ali koja su, možda, s njim čvrsto povezana. Shvatio sam da će opet govoriti o meni i u isto vrijeme osjetio sam koliko mi je to neprijatno. Postavi mi pitanje, zašto sam majku smjestio u dom. Odgovorio sam mu da sam to učinio zato što nisam imao novaca da uzmem nekog ko bi je čuvao i negovao. On me upita da li mi je to lično teško padalo i ja mu odgovorili da ni mama ni ja nismo više jedno od drugog ništa očekivali, uostalom, ni od koga, i da smo se oboje već bili navikli na naš novi život. Predsjednik na ovo reče da ne želi duže na ovome da se zadržava i upita državnog tužioca ima li neko pitanje da mi postavi. Okrenut upola leđima i ne gledajući me, ovaj izjavi da bi, s predsjednikovom dozvolom, želeo da zna jesam li se na izvor vratio, potpuno sam i u nameri da ubijem Arapina. Ne, odgovorih. Zašto je onda bio naoružan i zašto se vratio baš na to mesto? Odgovorio sam da je to bilo slučajno. Zlobno naglasivši, državni tužilac primeti, za sada toliko. Posle ovoga bio je malo zbunjen, meni se bar tako učinilo. A nakon kratkog dogovora predsjednik izjavi da se pretres prekida i zbog saslušanja svedoka odlaže za poslepodne. Nisam imao vremena da razmišljam. Odvedoše me, popeše u zatvorenička kola i otpratiše u zatvor gdje sam jeo. Odmah zatim, baš kad sam osjetio da sam umoran, došli su ponovo po mene, sve se ponovilo i našao sam se u istoj dvorani pred istim licima. Samo je vrućina bila još veća i, kao nekim čudom, svi porotnici, državni tužilac, moj advokat i nekoliko novinara, također su držali slamnate lepeze. Mladi novinar i ona ženica stalno su bili tu. Oni se nisu hladili i neprestano su me nemo gledali. Obrisao sam znoj što mi je oblivao lice i tek kad sam čuo da pozivaju upravnika doma staraca, bio sam svestan mesta i sama sebe. Postaviše mu pitanje da li se majka žalila na mene i on reče da jeste, ali da je to bila neka čudna navika ljudi iz doma da se žale na svoju rodbinu. Predsjednik je zahtevao da tačno navede da li mi je zamerala što sam je smestio u dom staraca i upravnik potvrdi da jeste. Na drugo pitanje odgovori da je bio zaprepašćen mojim mirom na dan majčine sahrane. Upitaše ga šta podrazumeva pod mirom. Upravnik tada obori oči i izjavi da nisam hteo da vidim majku, da nisam ni suzu pustio i da sam odmah posle sahrane, ne zadržavajući se na grobu, otišao. Još nešto ga je naročito iznenadilo, nameštenik pogrebnog zavoda rekao mu je da nisam znao majčine godine. Posle ovog nasta tišina i predsjednik ga upita da li je to o meni govorio. Kako upravnik nije razumeo pitanje, ovaj mu reče, to je zakon. Predsjednik zatim postavi pitanje državnom tužiocu ima li da postavi neko pitanje svedoku. A ovaj uzviknu, o, ne, to je dovoljno, tako glasno i s takvim pobedničkim pogledom prema meni da sam prvi put posle toliko godina osjetio glupu želju da zaplačem, jer sam osjećao koliko su me prezirali svi ti ljudi. Pošto upita porotu i mog advokata da li oni imaju da postave neko pitanje, predsjednik pređe na saslušavanje nastojnika. Za njega, kao i za sve ostale, ponovila se ista ceremonija. Prilazeći, nastojnik me pogleda i odvrati pogled. Odgovarao je na pitanja koja su mu postavljali. On također reče da nisam hteo da vidim majku, da sam pušio, spavao i pio belu kafu. Osetih tada nešto što je uzbudilo celu dvoranu i prvi put shvatih da sam kriv. Zatražiše da nastojnik ponovi priču o beloj kafi i cigareti. Državni tužilac me je posmatrao s ironijom u očima. Moj advokat upita tada nastojnika da li je i on sa mnom pušio. Na ovo državni tužilac planu, ko je ovdje zločinac i kakve su to metode koje se sastoje u tome da kaljaju svedoke optužbe u nameri da se obezvrede iskazi koji,
Uprkos svemu, ostaju teški, i pored svega toga, predsednik zatraži od nastojnika da odgovori na pitanje. Stari zbunjeno reče, znam da sam pogrešio, ali nisam smeo da odbijem cigaretu koju mi je gospodin ponudio. Na kraju i mene zapitaše, imam li šta da dodam. Ništa, odgovorih, osim to da je svedok u pravu. Istina je da sam mu ponudio cigaretu. Nastojnik me tada pogleda malo začuđeno i sa zahvalnošću. Donekle je oklevao, a zatim reče da mi je on ponudio belu kafu. Moj je advokat glasno likovao i izjavio da će to porotnici imati u vidu, na šta državni tužilac zagrme iznad naših glava i reče, da, gospoda porotnici će to imati u vidu, i doneće zaključak da je tuđ čovek mogao da ponudi kafu, ali je trebalo da je sin odbije pred telom one koja mu je dala život. Nastojnik se vrati na svoje mesto. Kad dođe red na Tomasa Pereza, vratar ga, pridržavajući, dovede pred sudije. Perez reče da je dobro poznavao moju majku i da me je svega jedanput video, i to na dan njene sahrane. Upitaše ga šta sam radio toga dana, a on im odgovori, bilo mi je, razumejte, mnogo teško, ništa dakle nisam video. Tuga me je sprečavala da išta vidim. Za mene je to bila teška tuga. Čak sam se i onesvestio. Gospodina, prema tome, nisam mogao da vidim. Državni tužilac ga upita, da li me je bar video da plačem. Perez odgovori da nije. Na ovo državni tužilac dodade, gospoda porotnici će ovo imati u vidu. Moj advokat se razljuti. Tonom koji mi se učini preteranim on upita Tomasa Pereza, da li je video da nisam plakao. Perez odgovori, ne. Publika se smejala, a moj advokat, zavrnuvši rukave, odlučno reče, to je slika ovog procesa. Sve je i ništa nije istina. Lice državnog tužioca postade bezizrazno i on je za to vreme olovkom ovlaš dodirivao stranice svojih dosijea. Posle 5 minuta prekida, kada mi je moj advokat saopštio da se sve najbolje odvija, saslušali su Celesta, koga je navela odbrana. Odbrana, to sam bio ja. Celest je s vremena na vreme pogledavao prema meni i okretao panama šešir u rukama. Imao je na sebi novo odelo, koje je oblačio kada je ponekad sa mnom nedeljom odlazio na konjske trke. Čini mi se da nije mogao da stavi okovratnik, jer je imao samo jedno bakarno dugme kojim je zakopčao košulju. Upitaše ga jesam li ja bio njegova mušterija i on odgovori, da, ali i prijatelj šta misli o meni, a on odgovori da sam čovek, šta podrazumeva pod tim, on izjavi da svi znaju, šta to znači, da li je zapazio da sam povučen, on priznade da sam govorio samo onda kad sam imao šta da kažem. Državni tužilac ga upita, da li sam redovno plaćao hranu. Celest se nasmeja i reče, među nama to su bile sitnice. Upitaše ga zatim šta misli o mom zločinu. On tada stavi ruku na ogradu i videlo se da je nešto pripremio. Rekao je, to je, po mom mišljenju, nesreća. Ceo svet zna šta je to nesreća. Od toga se ne možete braniti. Za mene je, dakle, to nesreća. Nameravao je da nastavi, ali mu predsednik reče da je dosta i da mu zahvaljuje. Celest se malo zbuni, ali ipak dodade da bi želeo još da govori. Zatražiše da bude kratak i on još jednom ponovi da je to nesreća. Na ovo mu predsednik reče, da, to se razume, ali mi smo ovde da sudimo o nesrećama ove vrste. Hvala vam još jednom. Kao da je iscrpao sve svoje znanje i svu svoju dobru volju, Celest se okrenu prema meni. Učinilo mi se da mu oči sijaju i usne podrhtavaju. Izgledalo je kao da me pita, šta bi još mogao učiniti. Ništa ne rekoh, ne učinih nikakav pokret, ali prvi put u životu poželeh da zagrlim čoveka. Predsednik mu još jednom naredi da napusti ogradu. Celest ode i sede na svoje mesto u sudnici. Nagnut malo napred, s laktovima na kolenima, sa panamaše širom u rukama, slušajući sve što se govorilo, on do kraja pretresa ostade tamo. Uđe Marija. Na glavi je imala šešir, i bila je i sada lepa, ali ja sam je više voleo kad je bila gologlava.
S mesta na kome sam se nalazio nazirao sam njene male grudi i poznao njenu donju punačku usnu. Izgledala je vrlo nervozna. Odmah je upitaše, otkad me poznaje. Ona naznači vreme kada je kod nas radila. Predsednik je hteo da sazna kakvi su bili njeni odnosi sa mnom. Ona reče da je bila moja prijateljica. Na drugo pitanje odgovori da je istina da je trebalo da se za mene uda. Predsednik, koji je prelistavao neki dosije, iznenada je upita otkad traje naša veza. Ona izgovori datum. Državni tužilac ravnodušno primeti da mu se čini da je to bilo sutradan po smrti majke. Zatim pomalo ironično reče da ne bi hteo duže da se zadržava na tom osetljivom pitanju, da sasvim shvata Marijine obzire, ali glas mu ovde postade oporiji, dužnost mu nalaže da se uzdigne iznad uobičajenih društvenih obzira. Zamolio je Mariju da u kraćim crtama opiše dan kad sam je upoznao. Marija nije htela da odgovara, ali na uporno traženje državnog tužioca ispriča o našem kupanju, odlasku u bioskop i povratku u moj stan. Državni tužilac reče da je posle Marijinih izjava na saslušanju pregledao programe toga dana. Dodao je da će sama Marija kazati koji se film tada prikazivao. I zaista, skoro bezbojnim glasom, ona reče da je to bio jedan Fernandelov film. Čim je ovo izgovorila, u dvorani zavlada potpuna tišina. Vrlo ozbiljan, i glasom koji mi se učinio zaista uzbuđen, pokazujući prstom u mene, državni tužilac lagano izusti, gospodo porotnici, sutradan po smrti svoje majke, ovaj čovek otišao je na kupanje, upustio se u nedozvoljen odnos i otišao da se, gledajući jedan komičan film, nasmeje, nemam više ništa da vam kažem. Seo je, dok je okolo i dalje vladala tišina. Marija, međutim, iznenada zajeca i reče da sve to nije bilo tako, da je postojalo nešto drugo, da su je primorali da kaže suprotno onome što je mislila, da me dobro poznaje i da ništa rđavo nisam učinio. Na predsednikov mig, vratar je izvede, suđenje se nastavi. Posle toga jedva su saslušali masona, koji izjavi da sam pošten čovek i dodao bih čak čestit čovek. I Salamana su jedva saslušali kad ih je podsjetio da sam bio dobar prema njegovom psu, i kad je odgovarao na jedno pitanje o mojoj majici i meni izjavivši da ništa više nisam imao da kažem majici, i da sam je stoga smestio u dom. Treba razumeti, govorio je Salamano, treba razumeti. Izgledalo je, međutim, da niko ništa ne razume. Odvedoše ga. Dođe red i na Remona kao poslednjeg svedoka. Remon mi dade znak i odmah izjavi da sam nevin, ali predsednik dobaci da ga niko ne pita za njegovo mišljenje, već za činjenice. Pozvao ga je da čeka na pitanja i potom da odgovara. Zatražiše od njega da tačno odredi svoje odnose prema žrtvi. Remon ovo iskoristi da kaže kako je njega ovaj zamrzeo otkako je ošamario njegovu sestru. Predsednik mu na ovo postavi pitanje da li je žrtva imala nekog razloga da i mene mrzi. Remon odvrati da je moje prisustvo na plaži bilo puka slučajnost. Državni tužilac ga tada upita kako je došlo do toga da sam ja napisao pismo sa kojim je započela ova drama. Remon odgovori da je i to bila puka slučajnost. Državni tužilac odvrati da slučaj u ovom događaju ima na svojoj savesti mnoga nedela. Hteo je da zna, da li je i to bilo slučajno što se nisam umešao kad je Remon šamarao svoju ljubavnicu, da li je bilo slučajno i to što sam svedočio u komesarijatu, i da li je bilo slučajno što su i moje izjave na svedočenju učinjene iz čiste ljubaznosti. Na kraju on upita Remona od čega živi, a kada ovaj odgovori da je magacioner, državni tužilac izjavi porotnicima da je opšte poznato da je svedok podvodač, bio sam njegov ortak i prijatelj. Radilo se o jednom gadnom događaju najniže vrste, utoliko težem što su imali posla s moralnim čudovištem. Remon je hteo da se brani i moj advokat je protestovao, ali im rekoše da državnog tužioca treba pustiti da završi. Ovaj reče, nešto bih još dodao. Da li je bio vaš prijatelj? Upita on Remona. Da, reče ovaj, bio mi je drug. Državni tužilac mi tada postavi isto pitanje, ja pogledah Remona, koji ne odvrati pogled. Odgovorih, da. Državni tužilac se na ovo obrati porotnicima i izjavi,
Ovaj isti čovek koji se sutradan po smrti svoje majke odao najsramnijem razvratu, izvršio je ubistvo iz ništavnih razloga, da bi okončao jednu prljavu aferu iz podzemlja. Potom sede. Ali moj advokat, koga je već izdavalo strpljenje, dižući ruke tako da su rukavi kliznuvši otkrili nabore na njegovoj uštirkanoj košulji, uzviknu, na kraju krajeva, da li je on optužen zato što je sahranio majku ili što je ubio čoveka. Publika je prasnula u smeh, ali državni tužilac ponovo ustade, zagranu se svojom togom i izjavi da bi morali biti naivni kao poštovani branilac pa da ne osete da između ove dve grupe činjenica ne postoji dubok, uzbudljivi suštinski odnos. Da, uzviknu on snažno, optužujem ovog čoveka što je sa srcem zločinca sahranio svoju majku. Ova izjava izgleda da je proizvela ogroman utisak na publiku. Moj advokat sleže ramenima i obrisa znoj koji mu je oblio čelo. I on sam izgledao je potresen i bi mi jasno da se stvari ne odvijaju dobro po mene. Suđenje je prekinuto. Izlazeći iz suda, da bih se popeo u kola, ponovo za trenutak osetih miris i boju letnje večeri. U tami svog pokretnog zatvora, mada sasvim klonuo od umora, ponovo sam razabirao sve one poznate zvuke svog voljenog grada i izvesnih trenutaka kad mi se događalo da osetim da sam zadovoljan. Izvikivanje prodavca novina u već svežijem vazduhu, zaostale ptice u parku, nuđenje prodavca sendviča, škripu tramvaja na okukama gradskih uzvišica i romorenje neba pre no što se noć spusti nad pristanište, sve je to doprinosilo da sam kao slepac doživeo put koji sam dobro poznavao pre no što sam dopao zatvora. Da, bio je to čas kada sam, davno, bio srećan. Bilo je to vreme kada me je uvek očekivao laki san bez snova. Pa ipak, nešto se u svemu tome izmenilo, jer u iščekivanju sutrašnjice ponovo sam dospeo u svoju ćeliju. Kao da poznati putevi obeleženi na letnjem nebeskom svodu mogu da vode u tamnice, kao i u bezazlene snove. Uvek je, čak i na optuženičkoj klupi, zanimljivo slušati kad govore o tebi. Mogu da kažem da se za vreme govora državnog tužioca i mog advokata mnogo govorilo o meni, i možda više o meni nego o mom zločinu. Da li je, uostalom, između svih tih govora bilo neke razlike? Advokat je dizao ruke i branio optuženog trudeći se da ga opravda. Državni tužilac je pružao ruke i ukazivao na krivicu, ali je nije pravdao. Pa ipak, nešto neodređeno me je mučilo. Iako sam bio zaokupljen svojim mislima, padao sam u iskušenje da se umešam, ali advokat bi mi dobacio, ćutite, u vašem slučaju je to bolje. Izgledalo je kao da ceo događaj razmatraju van mene. Sve se odvijalo bez mog učešća. Krojili su mi sudbinu ne pitajući me za mišljenje. S vremena na vreme spopadala bi me želja da im svima upadnem u reč i doviknem, pa ipak, ko je ovde optuženi? Važno je biti optužen. Imam i ja nešto da kažem. Razmislivši, međutim, ništa nisam imao da kažem. Moram, uostalom, priznati da interesovanje koje čovek pobuđuje kod ljudi nije duga veka. Govor državnog tužioca, na primer, zamorio me je vrlo brzo. Samo pojedini delovi, pokreti ili čitave tirade, izdvojeni iz celine, potresli bi me ili privukli moju pažnju. Suština njegove misli, ukoliko sam dobro shvatio, bila je u tome da sam učinio zločin s predumišljajem. To je bar pokušavao da dokaže. Kako je i sam govorio, dokazat ću to, gospodo, dokazat ću to dvostruko. Prvo, činjenicama jasnim kao sunce, a zatim u oskudnom svetlu koje će mi pružiti psihologija ove zločinačke duše. Ukratko je izložio činjenice počev od majčine smrti. Podsjetio je na moju neosetljivost, neznanje u kome sam se našao u vezi s njenim godinama, moje kupanje sutradan s jednom ženom, bioskop, Fernandeli, najzad, povratak s Marijom. Trebalo mi je vremena da ga u tom trenutku shvatim, jer je govorio njegova ljubavnica, dok je za mene ona bila samo Marija. Zatim je prešao na Remonov slučaj. Smatrao sam da je njegovo gledanje na događaje bilo jasno. To što je govorio, bilo je prihvatljivo.
u dogovoru s Remonom pisao sam pismo, da bih primamio njegovu ljubavnicu, i predao je čoveku sumnjiva morala da je zlostavlja. Na plaži sam izazvao Remonove protivnike. Remon je bio ranjen. Od njega sam zatražio revolver. Vratio sam se sam na obalu da se tamo njime poslužim. Ubio sam Arapina, kao što sam zamislio. Čekao sam. A da bi bio siguran da je posao dobro izvršen, ispalio sam još 4 metka, odmereno, sigurno, u neku ruku smišljeno. Eto, gospodo, reče državni tužilac. Izložio sam vam tok događaja koji je doveo ovog čoveka da izvrši ubistvo potpuno svesno. Ostajem pri tome, reče on. Jer nije reč o običnom ubistvu, o nepromišljenom delu pri kome bi olakšavajuće okolnosti došle u obzir. Ovaj čovek, gospodo, ovaj čovek je inteligentan. Čuli ste ga, zar ne? Ume da odgovara. On poznaje vrednost reči. I ne može se reći da je postupio, a da nije bio svestan onoga što čini. Slušao sam i čuo da me smatraju inteligentnim. Ali nisam sasvim shvatio u kolikoj se meri dobre osobine običnog čoveka mogu pretvoriti u strahovitu optužbu protiv okrivljenog. To me je, u najmanju ruku, zaprepastilo, i nisam više slušao tužioca sve do trenutka kad je rekao, je li ikad izrazio kajanje. Nikada, gospodo, nijednom u toku istrage ovaj se čovek nije uzbudio zbog svoga strašnog nedela. Tada se okrenu prema meni, upre prstom na mene i nastavi da me napada, a da ja zaista nisam shvatao zbog čega. Nema sumnje, morao sam da priznam da je bio u pravu. Nisam mnogo žalio svoj čin, ali sam se čudio tolikom ogorčenju. Hteo sam da pokušam da mu iskreno objasnim, skoro od srca, da nikada nisam bio u stanju da za nečim zažalim. Bio sam uvek obuzet onim što je trebalo da se danas ili sutra dogodi. Međutim, u položaju u kome sam se našao, nisam, razume se, nikome mogao govoriti takvim tonom. Nisam imao prava da pokažem svoja osjećanja i dobru volju. Trudio sam se da i dalje slušam jer je tužilac počeo da govori o mojoj duši. Obrativši se gospodi porotnicima, on reče da se nadneo nad nju i da u njoj ništa nije našao. Reče da ja, u stvari, i nemam duše i da mi ništa ljudsko, čak ni jedno od onih moralnih načela koja čuvaju ljudsko srce, nije blisko. Nema sumnje, dodao je, mi mu zbog toga ne možemo prebaciti. Za ono što nije bio u stanju da stekne, ne možemo ga optuživati da mu nedostaje. Ali kad je reč o ovom sudu, popustljivost bi bila sasvim negativna vrlina i ona treba da se preobrazi u onu težu, ali uzvišeniju, u vrlinu pravde. Ovo posebno kad praznina srca koju otkrivamo u ovog čoveka postaje ponor u koji ljudsko društvo može da propadne. Posle toga govorio je o mom stavu prema majici. Ponovio je sve što je rekao u toku rasprave. Međutim, bio je mnogo opširniji nego dok je govorio o mom zločinu, šta više, toliko opširan da sam posle svega osjećao samo zaparu tog prepodneva. I to bar do trenutka, dok državni tužilac nije zastao i, posle kratkotrajnog ćutanja, nastavio vrlo dubokim i prodornim glasom, sutra će, gospodo, ovaj isti sud suditi najgnusniji zločin, oceubistvo. Po njegovom mišljenju čak se ni u mašti nije mogao zamisliti tako svirep zločin, pa ipak je izrazio nadu da će ga ljudska pravda kazniti bez milosti. Ali nije se plašio da kaže da užas koji je u njemu izazvao ovaj zločin skoro ustupa pred onim koji osjeća pred mojom neosetljivošću. Čovek, prema njemu, koji je moralni ubica svoje majke, sam se isključuje iz ljudskog društva kao i onaj koji je podigao ubilačku ruku na svog roditelja. U svakom slučaju, prvi je pripremio čin drugoga, on ga je, u neku ruku, najavio i ozakonio. Ubeđen sam, gospodo, dodao je povišenim glasom, da nećete smatrati da je moja misao suviše smela ako kažem da je čovek koji sedi na ovoj optuženičkoj klupi isto toliko kriv za zločin kao i onaj kome će sutra ovaj sud suditi. Prema tome, on treba da bude kažnjen. Ovde tužilac obrisa lice koje se sijalo od znoja. Najzad reče da je njegova dužnost bolna, ali da će je odlučno izvršiti.
izjavi još da nemam šta da tražim u društvu čija najosnovnija pravila ne priznajem i da ne mogu da se pozovem na ljudsko srce čije osnovne reakcije ne poznajem. Tražim od vas glavu čoveka, reče, i tražim jelaka srca. Jer ukoliko mi se događalo da u toku svoje već duge karijere tražim smrtnu kaznu, nikad kao danas nisam osetio da taj bolni zahtev opravdavaju, iziskuju, potkrepljuju savest imperativne i svete dužnosti i gnušanje koje osjećam gledajući lice ovog čoveka na kome čitam samo nešto čudovišno. Kad je tužilac ponovo seo, sve se utišalo. Bio sam ošamućen od vrućine i čuđenja. Predsjednik se malo nakašlja i vrlo tihim glasom me upita imam li šta da dodam. Ustadoh, i pošto sam hteo da govorim, rekoh, u ostalom, malo nasumce, da nisam imao nameru da ubijem Arapina. Predsjednik odgovori da je to samo tvrđenje i da do sada nije razumeo moj čin odbrane i da bi bio srećan, pre no što čuje advokata, da tačno navedem pobude koje su me navele da izvršim taj čin. Izustih brzo, saplevši se malo u govoru i uviđajući da sam smešan, da je to bilo zbog sunca. U sudskoj dvorani nasta smeh. Moj advokat sleže ramenima i odmah posle toga dadoše mu reč. On izjavi, međutim, da je kasno, da ima da govori više časova i da moli da se suđenje odgodi za poslepodne. Sud se s tim saglasi. Poslepodne veliki ventilatori neprestano su izbacivali zagušljiv vazduh iz sudske dvorane. Malim, šarenim lepezama porotnici su mahali u istom pravcu. Činilo mi se da odbrani mog advokata nikada neće biti kraja. U jednom trenutku ipak sam ga slušao, jer je rekao, istina je da sam izvršio ubistvo. Potom je nastavio istim tonom govoreći ja svaki put kad bi govorio o meni. Bio sam vrlo začuđen. Nagnuh se prema žandarmu i upitah ga zašto to čini. On mi reče da ćutim, a potom odmah dodade, svi advokati tako rade. Pomislih da je to još jedan od načina da me izdvoje iz događaja, da me svedu na nulu i da se, u izvesnom smislu, postave, umjesto mene. Verujem, međutim, da sam već bio daleko od ove sudske dvorane. Moj advokat bio mi je smešan. Zadržao se kratko na povodu za ubistvo, a zatim je i on govorio o mojoj duši, ali činilo mi se sa mnogo manje dara od tužioca. I ja sam se nadneo nad ovu dušu, ali suprotno uvaženom predstavniku javnog tužilaštva, našao sam u njoj nešto i mogu da kažem da sam je čitao kao otvorenu knjigu. U njoj je čitao da sam čestit čovek, ispravan, radan, vredan, odan kući u kojoj sam bio zaposlen, da su me svi voleli i da sam se osjećao sa tuđom nevoljom. Za njega sam bio uzoran sin koji je izdržavao majku, dokle god je mogao. Nadao sam se, najzad, da će dom staraca pružiti starici udobnost koju mi moja sredstva nisu dopuštala da joj pružim. Čudim se, gospodo, dodao je, da se oko tog doma digla tolika graja. Jer, najzad, ako treba pružiti dokaz o korisnosti i značaju ovih ustanova, treba reći da ih sama država pomaže. Samo, on nije govorio o sahrani i ja sam osjećao da to nedostaje njegovoj odbrani. Ali zbog ovih dugih fraza, svih ovih dana i beskrajnih sati u kojima se govorilo o mojoj duši, imao sam utisak da sve postaje kao neka bezbojna voda od koje sam dobio vrtoglavicu. Na kraju, sećam se samo da je, dok je moj advokat nastavljao svoj govor, s ulice i kroz sve dvorane i sudnice dopirala do mene truba trgovca sladoledom. Saletale su me uspomene na život koji mi više nije pripadao, ali u kome sam nalazio najsitnije i najoskudnije radosti, mirise leta, gradsku četvrt koju sam voleo, večernje nebo, Marijin smeh i haljine. Nikakve koristi nije bilo od toga što sam se nalazio na tom mestu i od svega mi se smučilo, te sam jedva čekao da se to svrši, da se vratim u ćeliju i utonem u san. Jedva sam čuo advokata kako je na kraju uzviknuo da porotnici neće poslati u smrt poštenog radnika koji se u trenutku pometnje zaboravio i kako traži olakšavajuće okolnosti za zločin zbog koga već,
kao najsigurniju kaznu, nosim večnu grižu savesti. Sud prekide, zasedanje i advokat sede iscrpljen. Međutim, njegove kolege priđoše da mu stegnu ruku. Čuo sam, sjajno, dragi moj. Jedan od njih obrati se meni, šta kažete? Upita me, ja se složih, ali moja pohvala nije bila iskrena, jer sam bio suviše umoran. Međutim, vreme je odmicalo i vrućina je bila popustila. Po izvesnim šumovima koje sam čuo s ulice naslućivao sam da je veče blago. Svi smo još bili tu i čekali, a to što smo zajedno čekali, ticalo se samo mene. Stalno sam posmatrao sudsku dvoranu. Sve je bilo isto kao i prvog dana. Sreo sam pogled novinara u sivom kaputu i žene automata. To me je navelo da pomislim kako za vreme celog procesa nisam pogledom potražio Mariju. Nisam je zaboravio, ali sam bio suviše zauzet. Spazio sam je između Celesta i Remona. Dala mi je znak kao da je htela da kaže, najzad, i video sam njeno pomalo uplašeno lice koje se smešilo. Osećao sam, međutim, kao da mi je srce zatvoreno i, šta više, nisam mogao da odgovorim ni na njen osmeh. Sud se vratio, na brzinu pročitaše porotnicima niz pitanja. Čuo sam kriv za ubistvo, predumišljaj, olakšavajuće okolnosti. Porotnici iziđoše, a mene odvedoše u jednu malu prostoriju gde sam već jednom čekao. Moj advokat mi priđe, bio je rečitiji i govorio je sa više poverenja i srdačnosti nego ikada ranije. Mislio je da će sve biti dobro i da ću se izvući s nekoliko godina zatvora ili robije. Upitao sam ga da li postoji mogućnost da se ide na kasacioni sud u slučaju nepovoljne presude. Rekao mi je da ne postoji. Njegova taktika sastojala se u tome da ne podnosi nikakve predloge koji bi ozlovoljili porotu. Objasnio mi je da se presuda ne poništava samo tako bez ikakva razloga. To mi je bilo jasno i prihvatio sam njegovo obrazloženje. Posmatrajući stvar hladno, to je bilo sasvim prirodno. U suprotnom slučaju, bile bi i suviše uzaludno ispisane hartije. U svakom slučaju, reče mi advokat, postoji pravo žalbe, ali ja sam uveren da će ishod biti povoljan. Čekali smo vrlo dugo, mislim skoro 3/4 sata. Posle toga odjeknu zvonce. Moj advokat me ostavi govoreći, predsjednik porote pročitaće odgovore. Uvešće vas tek kad budu izrekli presudu. Vrata su lupala. Ljudi su trčkarali po stepenicama za koje nisam znao, da li su blizu ili daleko. Zatim sam čuo neki mukli glas kako nešto čita u dvorani. Kad je zvonce ponovo odjeknulo i vrata kabine se otvorila, do mene dopre samo tišina dvorane, tišina i ono čudnovato osjećanje koje me obuze kad utvrdih da je mladi novinar odvratio svoj pogled od mene. Nisam gledao ka Mariji. Nisam imao vremena, jer mi predsjednik u čudnoj formi reče da će mi glava u ime francuskog naroda biti javno odrubljena. U tom trenutku, učinilo mi se da sam proživeo osjećanje koje sam pročitao na svim licima. Verujem da je to bilo poštovanje. Žandarmi su bili vrlo ljubazni prema meni. Advokat je stavio svoju ruku na moju. Ni na šta više nisam mislio. Međutim, predsjednik me upita imam li šta da dodam. Razmislio sam i rekao, ne, tada me odvedoše. Po treći put sam odbio da primim ispovednika. Nemam šta da mu kažem, ne želim da razgovaram, svakako ću ga uskoro opet videti. Zasad me interesuje samo to kako da izmaknem onoj spravi, kako da saznam, da li se nešto što je neminovno može izbeći. Promenili su mi ćeliju. Iz ove, kad se ispružim, vidim nebo i samo nebo. Dani mi prolaze tako da na njegovom svodu posmatram nestajanje boja koje spaja dan sa noći. Ležeći, stavim ruke pod glavu i čekam. Ne znam koliko puta sam se pitao, da li se ikada desilo da su na smrt osuđeni umakli ovoj neumitnoj mašini, iščezli pre izvršenja smrtne kazne, probili kordon policije. Prebacivao sam samom sebi što nikada ranije nisam obraćao više pažnje opisima izvršenja smrtne kazne. Trebalo bi da se čovek uvek interesuje za ova pitanja. Nikad ne znaš šta se može dogoditi. Kao i ostali, i ja sam čitao novinarske izveštaje. Sigurno je, međutim, da o tome postoje posebne knjige, za koje mi je nedostajalo radoznalosti da ih prelistam. U njima bih, možda, našao opise bekstva. Iz njih bih saznao da se bar u jednom slučaju točak zaustavio,
da su u ovoj neizbežnoj odluci slučaj i sreća samo jednom nešto izmenili. Samo jednom. To bi mi, verujem, u izvesnom smislu bilo dovoljno. Srce bi učinilo ostalo. U novinama se često piše o obavezi koju dugujemo društvu. Trebalo bi se po njihovom mišljenju iskupiti, ali sve to ne podstiče maštu. Ovde je važna mogućnost bekstva, skok van onog neminovnog obreda, trka u ludost koja pruža sve mogućnosti nadanju. Nadanje, razume se, značilo je biti ubijen na uglu ulice, u trku, puščanim zrnom u letu. Pošto sam sve dobro razmotrio, ništa mi nije dopuštalo ovaj raskoš, sve mi ga je oduzimalo i ona sprava me je svog ponovo obuzimala. Nisam, pored sve dobre volje, mogao da se pomirim s ovom bezočnom izvesnošću. Jer, najzad, postojao je čudan nesklad između presude na kome se zasnivala i njenog sigurnog razvoja od trenutka kada je bila izrečena. Činjenica da je presuda pročitana u 20 časova, a ne u 17, činjenica da bi ona mogla biti sasvim drugčija da su je doneli ljudi koji presvlače rublje, da je doneta u ime jednog tako neodređenog pojma, kao što je francuski narod, nemački ili kineski, činilo mi se da sve to oduzima mnogo ozbiljnosti jednoj takvoj odluci. Uza sve to bio sam primoran da priznam da od onog trenutka kada je bila izrečena, njeno dejstvo je postajalo tako sigurno, tako ozbiljno, kao što je sigurno postojanje ovog zida pored koga se satiralo moje telo. U tim časovima, sećao sam se priče koju mi je majka pripovedala o mome ocu. Nisam ga poznavao. Sve što sam o tome čoveku znao, bilo je, možda, samo ono što mi je majka tada o njemu govorila, otišao je da vidi pogubljenje jednog ubice. I pri samoj pomisli da tamo ode, on se razboleo. Pa ipak je to učinio, a kad se vratio, povraćao je gotovo celo pre podne. Otac mi se tada malo zgadio. Sada sam to shvatao i bilo je to sasvim prirodno. Kako nisam uviđao da ništa nije važnije od izvršenja smrtne kazne i da je to, sve u svemu, jedna stvar koja zaista zanima čoveka. Ako ikada iziđem iz zatvora, ići ću da gledam svako izvršenje smrtne kazne. Verujem da nisam u pravu što mislim na tu mogućnost, jer pri pomisli da se u rano jutro nađem na slobodi iza kordona policajaca, na neki način s druge strane, pri pomisli da sam posmatrač koji dolazi da vidi i koji će moći posle da povraća, talas gorke radosti zapljusnu mi srce, ali sve to nije bilo razumno. Nisam bio u pravu da polazim od ovakvih pretpostavki jer mi je trenutak kasnije bilo tako strašno hladno da sam se sav skupio pod svoj pokrivač. Cvokotao sam zubima bez snage da se savladam. Prirodno je da čovek ne može uvek da bude razuman. Drugi put, na primer, pravio sam nacrte zakona. Izmenio sam ceo kazneni sistem. Uočio sam da je bitno da se na smrt osuđenom ostavi neka mogućnost. Jedna jedina na hiljadu. To bi bilo dovoljno da se stvari pravilno urede. Isto tako mi se činilo da bi se moglo pronaći neko hemijsko jedinjenje, koje bi osuđenika, mislio sam na smrt osuđenog, ako ga ovaj uzme, moglo da ubije u 9 od 10 slučajeva. On bi to znao, to bi bio uslov. Jer, razmislivši dobro i posmatrajući stvari sasvim mirno, utvrdio sam da je giljotina imala taj nedostatak, što nije ostavljala nikakvu, baš nikakvu mogućnost. U stvari, jednom zauvek odlučena je smrt osuđenika. To je bila svršena stvar, dobro smišljena kombinacija, utvrđen sporazum protiv koga se baš ništa nije moglo učiniti. Ako nekim čudom udarac promaši, započinje se iznova. Neprijatno pri tome bilo je i to što je trebalo da na smrt osuđeni želi da ta sprava dobro funkcioniše. Ponavljam, to joj je bila slaba strana. I to je, u izvesnom smislu, bilo istina. Ali u drugom, morao sam da priznam da je sva tajna dobre organizacije baš bila u tome. Sve u svemu, na smrt osuđeni bio je prinuđen da u svemu moralno učestvuje. U njegovom je interesu da se sve odvija nesmetano. Morao sam isto tako da ustanovim kako sam sve do sada o tim pitanjima imao pogrešno mišljenje. Dugo sam mislio, ne znam ni sam zašto,
da se do giljotine dolazilo penjući se stepenicama na gubilište. Mislim da je to bilo zbog revolucije od 1789. Hoću da kažem zbog svega onoga što su me učili ili upućivali u vezi s tim stvarima. Ali jednog jutra setio sam se slike objavljene u novinama prilikom izvršenja smrtne kazne koje je naišlo na veliki odjek. Giljotina je, u stvari, bila postavljena na samu zemlju, na najjednostavniji način na svetu. Bila je mnogo uža nego što sam je zamišljao. Čudno mi je što mi to ranije nije palo na pamet. Ta sprava na slici zaprepastila me je svojom preciznom, savršenom, blistavom izradom. Uvek se preuveličava ono što se ne poznaje. Ja sam, naprotiv, morao da ustanovim da je sve vrlo jednostavno, stroj je na istom nivou kao i čovek koji ide prema njemu. On mu prilazi kao da ide u susret nekoj osobi. To je također neprijatno. Uspon ka gubilištu, penjanje pod vedrim nebom, to je moglo razigrati maštu. Međutim, tamo je stroj sve satirao, čovek je, s malo stida i s mnogo tačnosti, bio neprimetno pogubljen. Postojale su još dve stvari na koje sam stalno mislio, Zora i moja molba za pomilovanje. Trudio sam se da se urazumim i pokušavao da na to više ne mislim. Opružio sam se, gledao u nebo, pokušavao da se za njega zainteresujem. Bilo je zeleno, bilo je veče. Još jednom sam nastojao da skrenem tok svojih misli. Slušao sam svoje srce. Nisam mogao da zamislim da bi ovaj šum koji me je pratio tako dugo mogao ikada prestati. Nikada nisam imao istinske mašte. Pa ipak sam pokušavao da zamislim izvestan trenutak u kome se otkuca i ovog srca neće više produžiti u mojoj glavi. Ali uzalud, Zora i moja molba za pomilovanje bili su stalno prisutni. Najzad sam sebe ubedio da je najrazumnije da se ponašam prirodno. Znao sam da dolaze u svitanje. Jednom reči, provodio sam noći u iščekivanju zore. Nisam voleo da me iznenade. Kad treba da mi se što dogodi, više volim da sam na to spreman. Zbog toga sam, najzad, spavao samo malo danju, a za dugih noći strpljivo sam očekivao rađanje svetlosti na krajičku neba. Najteže mi je bilo što nisam znao sad kad se obično izvršuju smrtne kazne. Kad bi ponoć prošla, čekao sam i vrebao. Nikada moje uho nije čulo toliko šumova i razabiralo tako fine zvukove. Mogu, uostalom, da kažem da sam na izvestan način imao sreće za sve to vreme, pošto nikada nisam čuo korake. Majka je često govorila da čovek nikada nije sasvim nesrećan. Celog dana mislio sam na svoju molbu za pomilovanje. Verujem da sam ovu misao najbolje iskoristio. Proračunao sam svoje izglede i u svojim razmišljanjima dolazio do najboljeg rezultata. Polazio sam uvek od najgore pretpostavke, moja molba za pomilovanje je odbijena. Pa lepo, umreću, dakle, pre ostalih, očigledno, ali svi ljudi znaju da ne vredi živeti. U osnovi, znao sam da je svejedno da li ću umreti u 30. ili 70. godini, pošto će, prirodno, u oba slučaja ostali ljudi i ostale žene živeti, i to milionima godina. Zaista, ništa jasnije od toga. U ostalom, ja ću umreti, pa bilo to sada ili kroz 20 godina. U tom trenutku, ometao me je malo u mom rasuđivanju onaj strašni potres koji bih osetio pri pomisli na 20 godina koje sam još mogao proživeti. Pa ipak, trebalo je samo da ga ugušim zamišljajući kakve bi bile moje misli kroz 20 godina kad se ipak budem našao pred tim. Očigledno je, kad dođe samrtni čas, nije važno kako se i kada umire. Prema tome, i teško je bilo izgubiti iz vida šta je to prema tome predstavljalo u razmišljanjima, prema tome, trebalo je da prihvatim odbijanje moje molbe za pomilovanje. U tom trenutku, samo u tom trenutku, imao sam tako reći, pravo, sam sam sebi na neki način dopustio da se uhvatim za drugu pretpostavku, pomilovan sam. Neprijatno je bilo to što je trebalo stišati pomamni zanos krvi i tela koji bi ispunio oči bezumnom radošću. Trebalo je da uložim trud da savladam taj krik, da ga urazumim.
Trebalo je da ostanem prirodan čak pri ovoj pretpostavci, da bi moje mirenje sa sudbinom u prvoj pretpostavci izgledalo što verovatnije. Kad bi u tome uspeo, bio sam miran jedan sat. To je ipak trebalo uzeti u obzir. U sličnom trenutku, odbio sam još jednom da primim ispovednika. Ležao sam i po plavetnilu nebeskog svoda naslućivao da se približava letnje veče. Upravo sam odbacio svoju žalbu i mogao da osetim kako talasi krvi pravilno cirkulišu u meni. Nisam imao potrebu da vidim ispovednika. Posle dužeg vremena prvi put sam pomislio na Mariju. Prošlo je mnogo dana kako mi nije pisala. Te večeri sam razmišljao i sam sebi rekao da se, možda, umorila od toga da bude ljubavnica na smrt osuđenog. Došao sam i na ovu pomisao da se, možda, razbolela ili umrla. To bi bilo sasvim prirodno. Kako bih to mogao znati, pošto na sva naših, sada odvojenih tela ništa nije vezivalo ni podsjećalo jedno na drugo. Od tog trenutka, uostalom, ostao bih ravnodušan sećajući se Marije. Mrtva me više nije interesovala. Nalazio sam da je to normalno, kao što sam vrlo dobro shvatao da će me ljudi posle smrti zaboraviti. Neće imati više nikakva posla sa mnom, šta više, nisam mogao reći da mi je bilo teško misliti o tome. Upravo u tom trenutku ušao je ispovednik. Kad sam ga ugledao, malo sam zadrhtao. On ovo primeti i reče mi da ne treba da se plašim. Rekoh mu da obično dolazi u drugo vreme. Odgovori mi da je to prijateljska poseta koja nije u vezi s mojom žalbom, o kojoj on ništa ne zna. Zatim sede na moj ležaj i pozva me da se smestim pored njega. Odbio sam, pa ipak sam nalazio da mu je lice vrlo blago. Sedeo je neko vreme s rukama na kolenima, spuštene glave gledajući svoje ruke. Bile su tanke, s razvijenim mišićima i podsjećale su me na dve okretne životinje. Polako je trljao jednu od drugu. Zatim ostade u tom položaju poduže, stalno spuštene glave, tako da sam za trenutak imao utisak da sam ga zaboravio, ali on naglo podiže glavu i pogleda me pravo u oči. Zašto, reče mi, odbijate moje posete? Odgovorih mu da ne verujem u Boga. Hteo je da zna da li sam u to sasvim siguran, a ja sam mu rekao da nema šta da se o tome pitam, za mene ovo pitanje nije bilo važno. On se zavali i nasloni na zid, a ruke stavi na bedra. I kao da ne razgovara sa mnom, on primeti da čovek ponekad misli da je siguran, a u stvari to nije. Ništa nisam rekao. On me pogleda i upita, šta mislite o tome? Odgovorio sam mu da je to moguće. U svakom slučaju, nisam možda bio siguran u ono što me je stvarno interesovalo, ali sam bio sasvim siguran u ono što me nije interesovalo. A upravo ono o čemu mi je on govorio, nije me interesovalo. On skrenu pogled u stranu, ne menjajući položaj, pa me upita ne govorim li tako iz prevelikog očajanja. Objasnih mu da nisam očajan, samo sam se plašio, što je sasvim prirodno. Bog će vam pomoći, primeti on. Svi koje sam poznavao obraćali su se njemu u ovakvom slučaju. Složio sam se s tim da je to bilo njihovo pravo. To dokazuje da su za to imali vremena. Što se mene tiče, nisam hteo da mi bilo ko pomogne i nisam imao vremena da se interesujem za ono što me nije interesovalo. U tom trenutku on odmahnu ljutito rukom, ali se odmah trgnu i popravi izgužvanu mantiju. Kad to završi, obrati mi se nazivajući me prijatelju, što mi govori ovako, nije zato što sam osuđen na smrt, po njegovom mišljenju, svi smo mi osuđeni na smrt. Ja sam ga prekinuo, rekavši mu da to nije ista stvar i da, uostalom, ni u kom slučaju to ne može biti uteha. Svakako, složi se on, ali umrećete kasnije ukoliko ne umrete sada. Tada će se postaviti isto pitanje, kako ćete prići tom strašnom iskušenju. Odgovorih mu da ću mu prići isto onako kako mu prilazim sada. Na te reči on se diže i pogleda me pravo u oči. Bila je to igra koju sam dobro znao. Često sam se tako zabavljao sa Emanuelom ili Celestom i obično su odvraćali pogled. I ispovednik je dobro znao ovu igru, odmah sam to razumeo, njegov pogled bio je siguran. Ni glas mu nije zadrhtao kad mi reče, zar nemate nikakve nade i živite li u ubeđenju da ćete potpuno umreti? Da,
odgovorih, na to obori glavu i ponovo sede. Reče mi da me žali. Smatra da to čovek ne može podneti. Osetih samo da mi postaje dosadan. I ja se okrenuh i pođoh prema prozorčetu. Naslonih se ramenom o zid. Iako ga nisam sasvim pratio, čuo sam da je ponovo počeo da me ispituje. Govorio je uznemirenim i potištenim glasom. Shvatio sam da je uzbuđen i pažljivije sam ga slušao. Rekao mi je da je uveren da će moja molba za pomilovanje biti uvažena, ali da ja nosim teret greha koga treba da se oslobodim. Prema njegovom mišljenju, ljudska pravda ne znači ništa, Božja sve. Primetih da me je prva osudila. On mi odgovori da time ipak nije oprala moj greh. Rekoh mu da ne znam šta je to greh. Samo su mi saopštili da sam krivac. Bio sam krivac, platio sam, ništa se više od mene nije moglo tražiti. U tom trenutku on ponovo ustade i ja pomislih da je hteo da se kreće, u ovoj tako tesnoj ćeliji nije imao drugog izbora. Trebalo je sesti ili ustati. Oči su mi bile uprte u zemlju. On koraknu prema meni i zastade kao da se nije usuđivao da pođe napred. Pogleda kroz rešetke u nebo. Varate se, sinko, reče mi, moglo bi se od vas tražiti i više. Možda će to od vas i tražiti. A šta to? Mogli bi tražiti da vidite. Šta da vidim? Sveštenik pogleda oko sebe i odgovori mi glasom koji mi se učini odjednom malaksao, iz sveg ovog kamenja izbija bol. Ja to znam, uvek sam ga gledao sa zebnjom. Ali u dubini duše znam da su i najokoreliji grešnici videli kako se iz njihove tame ukazuje lice Božje. I tražit će od vas da vidite to lice. Malo se razljutih. Rekoh da već mesecima gledam ove zidove. Ništa i nikoga na svetu ne poznajem bolje od njih. Davno je to bilo kad sam, možda, u njima tražio jedno lice. Ali to lice imalo je boju sunca i izražavalo vatrenu strast. Bilo je to Marijino lice. Uzalud sam ga tražio. Sada je svršeno. U svakom slučaju, ništa nisam video da se ukazuje iz ovog vlažnog kamenja. Ispovednik me nekako tužno pogleda. Sada sam bio potpuno naslonjen o zid i svetlost mi je padala na čelo. Reče mi nekoliko reči koje nisam čuo i brzo me upita smeli da me zagrli. Ne, odgovorih. On se okrenu i koraknu prema zidu po kome lagano pređe rukom. Toliko, dakle, volite zemaljski život, promrmlja, ništa ne odgovorih, dosta dugo ostade okrenut, njegovo prisustvo teško mi je padalo i ljutilo me. Hteo sam upravo da mu kažem da ode, da me ostavi, kad on odjednom, okrenuvši se prema meni, uzviknu, ne, ne mogu vam verovati, siguran sam da vam se desilo da poželite drugi život. Odgovorih mu da je to razumljivo, ali da bi to isto toliko vredelo kao da sam želeo da budem bogat, da vrlo brzo plivam ili da imam lepša usta. To je bilo jedno te isto, ali me on prekide i htede da zna kako zamišljam taj drugi život. Tada mu doviknuh, život u kome bih mogao da se sećam ovog ovde, i odmah mu rekoh da mi je svega dosta. Hteo je još da mi govori o Bogu, ali ja pođoh prema njemu i pokušah još jednom da mu posljednji put objasnim da mi ostaje malo vremena. Nisam hteo da ga gubim u raspravljanju o Bogu. On pokuša da promeni predmet razgovora upitavši me zašto ga zovem gospodine, a ne oče. To me razljuti i odgovorih mu da on nije moj otac, on je bio s ostalima. Ne, sine, reče stavivši mi ruku na rame. Ja sam s vama, ali vi to ne možete znati, jer vam je srce zaslepljeno. Molit ću se za vas. Ne znam zašto, ali tada u meni nešto prekipe. Počeh da vičem iz sveg glasa, da ga vređam, i rekoh da ne treba da se moli. Zgrabih ga za okovratnik mantije. S gnušanjem pomešanim sa radošću i gnevom izlih na njega sve što mi je bilo na srcu. Izgledao je tako siguran, zar ne? Pa ipak, ni jedno od tih uverenja nije vredelo ni prebijene pare. Nije čak bio siguran da je živ, jer je živeo kao mrtvac. Ja sam izgledao praznih ruku, ali bio sam siguran u sebe, siguran u sve, sigurniji od njega, siguran u svoj život i u smrt koja će doći. Da, imao sam samo to, ali držao sam bar tu istinu onoliko koliko je i ona mene držala. Bio sam u pravu, još jednom sam bio u pravu, i opet sam bio u pravu. Živeo sam tako, a mogao sam živeti i drugčije, činio sam ovo, nisam činio ono. Nisam radio ovakvu stvar kad sam radio onakvu, a posle.
Bilo je to kao da sam za sve vreme očekivao ovaj trenutak i svitanje kada će me pogubiti. Ništa, ništa nije bilo važno i dobro sam znao zašto. I on je isto tako znao zašto. Sa dna moje budućnosti, za čitavog ovog besmislenog života koji sam provodio, dopirao je do mene, kroz godine koje još nisu došle, neki tajanstveni dah i on je na svom putu uništavao sve što su mi tada predlagali u još nestvarnijim godinama koje sam proživeo. Šta me se tiče smrt drugih, ljubav neke majke, šta me se tiče njegov Bog, životni put i sudbina koje je čovek izabrao, pošto jedna jedina sudbina treba baš mene da izabere i sa mnom milijarde povlašćenih, koji se kao i on izdaju za moju braću. Da li je razumeo, da li je razumeo, svi su povlašćeni, postoje samo povlašćeni, i ostali će također jednoga dana biti na smrt osuđeni, i on će biti osuđen. Šta Marija koji je optužen zbog ubistva bio pogubljen zato što nije plakao na pogrebu svoje majke? Salamanov pas vredi isto toliko koliko i njegova žena. Ona mala žena automat isto je toliko kriva kao i ona Parižanka koja se udala za masona ili Marija koja je želela da se za mene uda. Šta Mari što mi je Remon bio drug ili Celest koji vredi više od njega? Šta Mari što Marija danas daje usne nekom novom Mersolu? Shvatali, dakle, taj osuđenik da sa dna moje budućnosti. Gušio sam se vičući sve ovo, ali već su mi čuvari istrgli ispovednika iz ruku i zapretili mi. On ih je, međutim, smirio i za časak me nemo posmatrao. Oči su mu bile pune suza. Okrenuo se i nestao. Čim je otišao, smirio sam se. Bio sam iznemogao i bacio sam se na svoj ležaj. Mislim da sam spavao, jer kad sam se probudio, svetlost zvezda, obasjavala mi je lice. Do mene je dopirao šum polja. Mirisi noći, zemlje i soli osvežavali su mi slepoočnice. Čudesan mir ovog uspavanog leta ulazio je u mene kao plima. Pri kraju noći zavijale su sirene. Objavljivale su odlazak u svet, prema kome sam sada bio zauvek ravnodušan. Prvi put posle toliko vremena pomislio sam na majku. Učinilo mi se da sam razumeo zašto je na kraju života našla verenika, zašto se pretvarala da ponovo počinje. Tamo, tamo takođe, oko onog doma u kome su se životi gasili, veče je bilo kao melanholični počinak. Tako blizu smrti majka mora da se osjećala oslobođenom i spremnom da ponovo sve preživi. Niko, niko nema prava da plače nad njom. I ja sam se osjetio spremnim da sve ponovo preživim. Kao da me je ovaj veliki gnev očistio od zla, oslobodio nade u ovoj noći prepunoj znamenja i zvezda, ja sam se prvi put predao onoj prijatnoj ravnodušnosti sveta. Iskusivši da je toliko slična mojoj, da mi je posle svega tako bratski bliska, osetio sam da sam bio srećan i da sam to još i sada. I da se samo sve svrši, samo da se osetim manje sam, preostaje mi da poželim da na dan mog pogubljenja bude mnogo gledalaca i da me dočekaju s povicima mržnje. Audio knjige Feniks.